se maloletnici čak i bez nadzora puštaju u saobraćaju da voze traktore, a stručnjaci upozoravaju da je za zadnjih 10 godina poginulo čak 14 dece nestručno rukujući poljoprivrednim mašinama. Druga velika greška je kada poljoprivredne mašine izađu na put, a ne očiste blato koje su izbore, da bi smanjili broj takvih slučaja u TV Galaksiji iz Čačke, agencije za bezbednost saobraćaja, snimili su ovaj edukativni spot koji sve to objašnja. Bili ste danas mnogo vremena, radni danas, i sada idem u pake kući na gibanicu i na sok, ali ne na traktoru, ne smijem. Posle napornog radnog dana treba posebno biti oprezan u saobraćaju, naročito ako upravljate traktorom ili radnim mašinama. A ova mi je lampa nekoliko puta spasila glavu i kosta koliko drugih. Budite odgovorni prema sebi i drugima. Savet za bezbednost saobraćaja grada Čačka. Graničnih prelaza gužve nema, mnogi zemlje osim Slovenije uvele su restrikcije povodom COVID-19 i u njih se ne može bez testa i karantina. To se odnosi na sve zemlje Evropske unije, ali i na većinu naših susjeda. Pa se treba dobro raspitati ako negde putujete.